Dobrodošli u novu epizodu Dobre spike. U današnjoj temi bavimo se jednom subkulturom koja je nadasve moderna, ali nije toliko nova. U pitanju je hip-hop i sa mojim današnjim sagovornikom ćemo pričati, da kažemo, uopšteno o svim aspektima ove subkulture, ali poneviše o plesu. Dobroveče Filipe, Filip Leđanac. Dobroveče, hvala što ste me pozvali. E, bolje te našli. Kad bi te predstavio, onako puno epiteta bi mogo svežem uz tebe, baviš se baš s puno stvari, dakle DJ, imao si nekih dodira s muzikom, organizator raznih evenata, da kažemo, vezanih za hip-hop, ali prvobitno tvoja, da kažemo, glavna delatnost je ples. Tako je. Tako je. I kad krenemo o plesu, ja moram da napomenem da si ti inovator, odnosno osnivač tvoje organizacije Pub Street Boys. Da, tako je, Pub Street Boys. Tako je, i zanima me kako si došao na ideju, kako to danas izgleda, malo uopštenije da upoznamo ljude sa... Da, pa vidi, to je sve krenulo nekako od uvek, još od nekih početaka, da kažemo, ono, malo kasnijih početaka, tipa nekih 2013. 14. kad sam još dublje malo zašao u sve, malo više događaja, eventova tih zapravo posjetio, i od uvek sam hteo da ja probam to. Kao, znaš, uvek sam mislio da ja mogu to da uradim i da mislim da mogu dovoljno dobro da ugostim ljude preko Balkana, preko Evrope, da dođu ovde u naš Novi Sad, da vide kako je. I prosto 2019. godine ideje postala jedna velika realizacija. To je onako bilo bukvalno uži skup ljudi, da kažemo, prijatelji neki najbliži. Dosta se to i promenilo, neki ljudi su i otišli, neki su se i vratili, i svašta se zapravo desilo, puno emocije i svega, ali da kažemo da evo i dalje smo tu posle svega i dalje pokušavamo da promovišemo tu subkulturu i jasno, da bude sve bolje. Dakle, da kažemo, prva neka namena, pretpostavljam, bila je organizovanje tog nekog plesnog festivala gde su se bili, kako se ja sećam, održavali betlovi, bilo je takmičenje itd. Drugu godinu vam je presekla korona, jel, kao i sve živo. Da, nažalost, da. I prošle godine smo imali treći. Tako je. Šta će biti sa četvrtim? To me živo zna, da li će ga biti, da li je uopšte to izvodio? Pa da, to jest, ovo je bio drugi, zapravo, drugi veliki ove godine što smo pravili baš tu na Ćoškom i Družiće Lazeta Lečkog. Ne bi znao šta da vam kažem za budući, ali što se kaže, ja ambiciozan sam kao ja i kao i moj tim, i prosto mislim da uvek tražimo više, uvek tražimo veće, uvek tražimo da unapredimo i nas i ceo događaj. Ne bih puno da otkrivam, ali nadam se da ćemo uspeti da ispunimo našu kao prvo misao i realizaciju, pa tek onda da prenesemo i na ostale. Jasno. Koliko si do sada, kažem, zadovoljan time što ste postigli kao organizacija koja se bavi plesom i hip-hopom? Pa pazi, zapravo sam prezadovoljan, s obzirom da smo samo par drugara koji su se našli na dobrom mestu i, da kažemo, sa istim ciljem nekako, i prosto ne znam tačno kako bi i definisao, zato što smo zapravo uradili, neću da kažem sami, jako puno prijatelja, tu je bio i Pabera i Brat Boj i raznih ljudi koji su tu učinili da to ispadne i što boljim, i porodice i sve. Ali on kao, da sam ustaneš, da sam odeš da tražiš svoje sponzore, da sam odeš da nemaš nikakvu podršku i da se to opet desi i da se svi lepo provedu, mislim da je osjećaj koji dan danas nisam, ne mogu da ga definišem kao nešto stvarno. Tako da jako dobro. Efekti manufakture, da kažem. Da, definitivno, da. I sad, kad kažeš, znaš, to je uvijek je lepa ta priča, znaš, kad kreneš od nule, pionirski, i sam sve svoje napraviš, je sad koliko je teško tako nešto? Boga mi, jako teško, prosto jako puno žrtvovanja treba, kao neki kliše, ali stvarno
to je ono dan i noćno samo traženje i traženje svih ono mogućih resursa i nekih konekcija koje mogu da dovedu do samo tog najvećeg cilja, najvećeg zapravo ideje. Onako kao mali kao savjet svima koji onako žele da bilo šta krenu u ome, to je, nemojte to da krenu, definitivno treba da se bude spreman na dosta rizika, na dosta ulaganja, živaca, volje i pre svega volje i želje, znači, yes. I to je sve što ti je kao naoružaj potrebno. Naoružaj se, da, dobro. Sad, da li ste imali ovaj podršku, da kažem, neku institucionalizovanu, da je neka kulturna ustanova stala iza vas ili nešto tako, da li iko pokazao uopšte inicijativu, da kažeš? Pa zapravo i ne. Nijedna kulturna ustanova, ovo je sve bukvalno organizacija jednog Pub Street Boys organizacije, da kažemo, da. Tako, koja je išla ono od vrata do vrata i pitala za neku sponzor, znaš, od prodaja guma do neke hidroizolacije, nešto što nema nikakve veze sa plesom ili ikako sa kulturom, ali prosto da, znaš, ono, ideš i grabiš šta možeš, yes. Jako je teško da samo dođeš sa ulice, da kažemo, i da kažeš, dobar dan, evo, ja sam doneo sad ovde, vidite ovo. Da. Znaš, malo je čudno, tako da, teško je jako, naravno, ali opet s druge strane mnogo je i rewarding, tako da kažem, kao mnogo više dobiješ zapravo od toga kada na kraju vidiš ceo rezultat i kao, ljudi, ovo smo mi uradili. Da. Ovo smo mi kao uradili. Tako da prosto, neverovatno. Evo sad moramo, jeli, pošto činjenično jeste, jeli, subkultura, neko će nazvati kako hoće, ali da kažem hip hop i ples kao sastavni deo jeste. Evo, ove godine mi smo, da kažeš, evropska predstavnica kulture, ulaže se u sve, bar bi tako trebalo da kažem, naravno. I sad imaš ti tu, ne znam, fotografi, muzičari, ruski šahista, kineski violinista, I šta ti ja znam, ali nekako mi se čini da ste malo zapostavljeni. Da li i ti imaš neki takav ono utisak da su neke lokalne ljude koji su ono nekim svojim kreativnim radom zapravo nešto napravili, Novi Sad zapravo ima sjajnu reputaciju, što su, kad su, mislim, ono, imamo Guinnessovog rekordera da. Znači, stvarno su ostavili, da kažeš, stavili su grad na mapu u tom nekom, jeli, da kažem, umetničkom stilu, u nastupu, dakle, neko ime ste izgradili. Ja smatraš da ono institucije, znaš, ono ćute na to, znaš, ono ispozvano su kao, lepo, svaka čast, znaš. Pa da, jeste, to je s nečim što se i generalno, ta borba je od dana broj jedan, zapravo. Ja mislim da nekako jako teško, ne znam da li će to prestati, u nadi smo, jel, da stvarno to zaživi, da to nije samo jedno vrtenje na glavi. Da. Jako ljudi generalizuju stvari i jako gledaju iz filmova i to, i onda povezuju neke akrobacije, da tako kažem, sa nekim stvarno stilom života, plesom, nešto što učiš od korena i stalno istražuješ novo, baš zato što izgleda lepo i zabavno ne znači da je lako. Yes. A ljudi malo mešaju performere, plesače, malo sa svim različno, jer svi su nekako sad plesači, da. A malo je plesač biti, malo je dublja priča od samog toga, i mislim da baš zbog toga što kultura tek sad nekako, jel, evropska prestonica, ovo ono sve sad. Tako da nadam se da u nekoj bliskoj budućnosti, kao s obzirom koliko je eventova se dešavalo, koliko je Magic napravio, koliko je plesno udruženje Groove, koliko apsolutno ljudi koji daju sve u ovaj grad i kulturu, tako da nadam se da će se na kraju izboriti nešto u vezi toga. To se mi iskreno nadamo, i sad ovako kad pričamo, tako generalno kad posmatraš, kako vidiš uopšte položaj hip-hop subkulture celokupne? Jako težak položaj, jako teško za ljude koji jako to vole da rade i ne vide se ni u čemu drugome, i onda samo žele to zapravo da rade. Jako je teško govoriti ljudima da nešto ne rade, ono što jako vole da rade, leba, da ne. Da, klasična priča, što opet kažem, nije neistino toliko, znaš, zavisi koliko ćeš ti da se daš i koliko ćeš da se baciš u to, da će ti se na kraju kroz možda neki drugi način isplatiti, ali hip hop je uvijek tu,
Znaš, kultura je uvek tu, nekako i ja danas kad vidim svoju situaciju, znaš, ja sam prošao kroz svašta, ali sad sam tu i dalje plešem i dalje držim te iste neke časove. Borba neprestalna. Da, konstantna borba, znaš, prosto shvati da život umetnika ovde je jako težak i da prosto to, ja mislim da to mogu da neki i stariji ljudi od mene da potvrde, pogotovo neki glumci i tako neki ljudi koji ne znaju drugačije da se, da kažemo, pokažu izjasno nego kroz svoju umetnost, kroz svoj neki kraft, kroz svoje nešto što rade. Jasne. A ne mogu da, jel, imaju dovoljnu validaciju da su dobri, da su ovo, da su ono, a znaju koliko su dobri, znaju koliko ulažu vremena, a minimalno da. I su tretirani, jel, da kažemo. Ono. I plaćeni. I plaćeni, u krajnjem slučaju, da, definitivno. To je, sad ovako ja, kad posmatraš ovako hip-hop, znaš, koji se izborno sastoji u ta neka četiri elementa, meni nekako nikad nisam mogao da se oduprem tom utisku da je ples uvek nekako najzapostavljeniji. Iako činjenično, meni se čini privlači najviše ljudi, mislim, to je, kako kažem, jedna od grana hip-hopa koja čak utiče i na žene, znaš, ono kao muzika eksplicitna, ulična, nije to, znaš, ono, grafite isto, onako, DJing, džene, ali nekako ples kao jedna zdrava aktivnost, razumeš, koja nije nužno ni eksplicitna, ne propagira baš neke ružne stvari, ono, jeli, umetnička je forma u celosti, uvijek mi se nekako čini da je nekako najzapostavljenija, deliš mišljenje ili... Pa i delim, da, mislim da jeste najzapostavljenija zato što ljudi su počeli da plešu zbog drugačijih razloga, na primer, da kažemo da naš jako je pipljiva tema za pričati oko toga, da pogotovo da ne bi nekog uvredio, ali jako puno su se i narodnjaci umešali sa hip-hopom, gde se naravno koriste koraci iz, jel, ono, kultura raznih, znači ne samo iz hip-hop, iz dancehall kultura i svega, koji i ljudima samo nekako pomažu da budu plesači, da kažemo. A sada, tačno ko je plesač i ko koliko zna, ne priča se više o tome. Da. E, zato je nekako to sve izgubilo suštinu, jer nekako svi kao nešto plešu, kao ne pričamo, zapravo ne pričaju ljudi ko šta zna, ko koliko sad zna. I plesači su malo pipljivi oko toga kad se priča ko koliko zna o plesu i o tome, jako su svi defanzivni, kao, znaš, jo, ti znaš, ja ne znam, ti znaš, ti, i malo je da u tome. Moraš to ne nauči, kao. Da, tako da, da, čudna je malo ta sve, ta pozicija današnja plesa, da generalno u Srbiji, u Novom Sadu, ima nas i dalje, koji radimo, i dalje smo urbani, i dalje sve to, ali, mnogo više ljudi je prešlo malo komercijalniju stranu, jer je isplativije, jer je bolje za njih, znaš, više se pronalaze u tome, što je opet okej. Okay. Jeste. Znaš, svako svoje, mislim, radi. Make money. Naravno. Znamo se svi manje više i znam dosta ljudi koji su se zapravo bavili plesom, ali nije dosta njih ostalo. I nekako mi se čini, znaš, da se ples nužno tretira kao nešto mladalačko, znaš, ja sam imao par prilika, pričam se mi kao, vrati, ti si skidao to, znaš, kao, što si odustao? Pa, znaš, kao, to sam kao klinec. Šta misliš da su razlozi, zašto niko, da kažeš, ne pristupa ozbiljno tome, ono, u smislu, kao, druži, imam talenat, ja kidam ovo. Da, baš imam jedan zanimljiv odgovor za tebe, zato što hip-hop je jedan struggle. Prosto to je to, hip-hop je težina, teško je živeti hip-hop, jako je teško, hip-hop je uvek bila ulica, uvek je bilo nešto teško, uvek se rapovalo na ulici, uvek se blelo na ulici, uvek, znaš, plesalo na ulici, znaš, sve je to teško, da kažemo, i to jeste sve mladalačko i sve to, ali nekako i sa druge strane, ja ne starim nekako toliko brzo zato što plešem i dalje. Znaš, bukvalno ples me drži živim, drži me mladim, drži me u tom mladalačkom nekako duhu i svemu. Prosto neki ljudi samo su voleli, ali im je bio hobi isto. Znaš, kao super im je, jako im je žao, znam milion ljudi koji im je danas žao što
prosto imaju veću ljubav i veću, naravno, i sigurnost za nešto što će, čime vole da se bavi, čime žele da se bave. Jasno. U ovom slučaju je meni ovo to. Da, da, da. Ja sam malo u problemu. Znači, prosto, znaš, tako da, ovaj, milion ljudi, bukvalno milion ljudi je bilo koji su prošli, koji ne mogu i koji prosto su samo nastavili dalje. Ali dan danas vole da vide, ajde tako da kažem. Znaš. I dan danas ih vidiš na nekim događajima i kao, čoveče, a ti si plesu i ti si plesu, pa se tu, znaš, priča. Pa. Tako da bude, znaš, zanimljivo. Ekstra. E sad, to što kažeš, znaš, o svemu tome, da je teško, da je to pre svega jedna ulična kultura i odatle potiče, jel misliš da je to razlog zašto ljudi, uglavnom plesače, ne poimaju za umetnike, nego ih poimaju za zabavljače? Znaš, to je po meni strašna ono, pogreška. Jeste, zato što, pa to je baš kvantum na konto te neke kao dubine i svega toga, jer kao, imaš pozorišni komad, imaš komad u Đerdinu na Šangu. Da. Znaš, plesači su jedni i drugi, ako ćemo sad rano kažemo, znaš, sad, ali kao, razumeš? Jasno, nije. Plesač i zabavlja. I baletana. Da, ima naš mnogo sad o tome, mislim, kao, ne znam da li sam uopšte u poziciji da ja kažem sa koji tu plesača kao nije, ali iz moje lične kao iskustva mnogo više i zabavljaka je trenutno na sceni nego kao umetnika. Neki da. Ko nešto pravi od kreira. Nule, kreira, rađa. Znaš, ono, nije mu potrebno da prati nečiju viziju, nego da ima svoju i tako taj neki moment. Znaš, danas je mnogo lakše jer je internet pristupačniji dosta sa mnogo informacija, znaš, ljudi mogu da nauče da kao džuskaju za 5 minuta, ali nije to, znaš, ljude zavarava i sve, ceo taj moment social media i svega toga, TikTok pogotovo, znaš, nauče trending dance i onda su oni svi plesači, znaš, a to su meni možda malo više zabavljači, jer oni to rade iz zabave, pa da. Znaš, oni to rade zbog videa, rade zbog, znaš, kao, to je zabava, znaš, ali ljudi daju sebi titulu plesača, tako, znači ljudi drugi daju njima titule plesača i tako nedogled i, znaš, na kraju, kažem ti, ostane samo tako zbrka jedna koju kao, ko sad to može da ispravi, razumeš, da. Ovi se bore za ovo, ovi su na sceni pa se vide, ovi da. Vide ovako, ove boli uvo, da, znaš, jako je, da, zato da kažem. Meni je od uvek, znaš, bilo ono, sad dođeš nekom i sad kažeš mu je, ne znam, eto, Fičo, naš, ono, 10 godina trenira dečko, plesački da, međunarodne neke nagrade, zasluge i sve, i ti te sad ispričaš nekom, kao, dobro, okej, okay, i onda dođem i kažem, ova riba igra u pozorištu, znaš, ona je baletan, kao, kao, znaš, brate, kako ja razmišljam, pa čekaj, ljudi su umetnici, jedna i druga forma, okej, okay, ono, ti si malo klasika, ovo je malo moderniji, ali od uvek mi nekako taj kredibilitet se nikada nije sticao. Jeste, pa vidi, znaš kako, jako je teško kada ti kao jedan hip-hoper, na primer, hoćeš da pokažeš neki svoj kraft i da to sad ubode čoveka, znaš, u dušu, u nešto, znaš, dublje od jednog pozorišnog komada, znaš. To se malo i videlo kad smo, na primer, Glinđav, ja inače moj ono, partner, brat u svemu, da smo, ja i on smo jako puno provodili vremena u tom profesionalu gde je jako puno bilo džezerki, znači jako puno žena koje su trenirale balet, znaš. I one su sve bile perfektne, razumeš, to sve ono, vrtio i nas dvojica. Znaš, ono, koktel. Da, bukval, i naš dva. I tačno vidiš, znaš, tačno se vidi, ajde što ih je više, okej, okay, ali tačno vidiš taj moment da, znaš, mi smo hip-hoperi. Da, da. Mi se sad tu nešto zajebavamo, kao. A nisu ni svesni šta smo mi te godine, na primer, uradili. Da. Ili, znaš, šta to jako se lako izgubi zbog i naše nekako i dobre volje i zabavne energije. Ljudi izgube i tu kao ozbiljnost za tebe, znaš, ja, znaš, i kad te vide da džuskaš u najvećem svetlu, opet si im nekako taj
zabavni lik. Znaš, ljudi jako, znaš, umeju da, znaš, jako mešaju te neke, razumeš, stvari i prosto godinama je tako, razumeš, malo je, balet je opet malo više prihvaćeniji i tu je od mnogo pre, da. I što je naravno sve, znači, balet znaju po pisano, razumeš, kao formule, ono. Ja, hoću 4, 5, 12 ovih i oni imate poteze, da, spremne. Da, a hip hop ne možeš tako baš objasniti. Da ga staviš. Znaš, ti moraš predavati, ti moraš pokazivati, moraš mnogo, znaš, nemaš kao, daj mi 14 ovih, 15 ovih, baš moraš da se baviš i da objašnjavaš do mile volje. Jasno, i taj umetnički navor, svako drugačije percipira naši pesme. Apsolutno, a to jeste poenta da se neko pronađe sam svoj neki stil u čemu god da radi i to je zapravo i najteže, što ljudi treba da, i učenici treba da shvate koji dolaze da plešu, da mi smo samo treneri, mi tebe usmerujemo šta ti radiš, mi ne možemo da džuskamo umesto tebe. Da, znaš, to, ako ljudi nešto, to, znaš, mešaju, znaš, prosto je samo, to je taj moment, znači mi ti pokažemo nešto i ti napraviš svoje. Da. Nije uopšte fora da ti uradiš isto što i ja, što jasno. Ti što... I imaš tu slobodu, jeli, da se izgradiš kao da, definitivno. Performer. Znaš. I sad, koliko je uopšte teško u Srbiji, znači sad ja pitam tebe kao neko ko se profesionalno bavi plesom, koliko je teško da se ti afirmišeš u smislu da kažeš, e, ovo je moja struka, da li je to maltene nemoguće? Pa da, sigurno, mislim, ja to govorim, ali mislim dosta te ljudi ne shvati ozbiljno, znaš, ili te ono shvati kao nekog personalnog trenera na flexu, razumeš? Ali jako je teško, mislim, kao reći samo, ćao, ja sam plesač, automatski si možda čak i niže iznad ljudi, jel, koji kao rade, imaju posao, oni rade, a ja ne radim, kao, znaš, tako da jako je to malo... A izvan, da kažem, krugova, klubova gde trenirate, učite i tome sve, ali, ono, uopšte postoji opcija da se zaposliš negde, ali industrija uopšte zahteva, ono, Kao da se zaposliš? Da, kao budeš plesač, da živiš od toga, živiš od svog rada. Pa vidi, možeš, kažem ti, to je sve neki proces koji kao jako dugo traje, razumeš, kao da bi ti kao, jel, otvorio neku plesnu školu, da bi pokrenuo se reklame, da bi se te napunile te grupe i sve to, kao nije nemoguće. Ovo je kao naš šef, ono da kažem, Vejlaj, živi od toga već... Jasne. 20 godina, razumeš, tako da nije nemoguće, samo je stvarno ono kao pitanje tog najvećeg truda za tu školu i... Ali kažem, a izvan toga, je li moguće tipa, ne znam, neka estradna, medijska industrija, muzička industrija? Pa može, mislim, naravno, ples sam po sebi povezuje sve što je vezano za kulturu, razumeš, kao, znaš, ja sam samo bio u raznim i kao spotovima i raznim momentima za reklame, za da. Lidl sam čak ono snio, tako naš, ja, dovedete to dok nekih tih momenta, ali opet se sad nešto možemo vratiti na onaj moment da li se ja tu zabavljač ili plesač ili naš, šta sam, znaš, sad u smislu, ali kao zaposliti, da, to je ipak honorarno, sve to honorarno, da. Kažem, zaposliti, to su sve gigovi, mi to zovemo gaže, razumeš, ja, koje znam. Su ti super ako ih ima, razumeš, jer kao, okej, neko će konačno da naš nešto uradi i naš da nas pozove, da nas ugosti, da nas počasti, da sve uradi kako treba, znaš, pošto samim tim što si plesač i sad hip hoper, naš, nađeš se u par situacija gde smo, naš, putovali, išli ovamo tamo gde, ono, nemaš tekir u zidu, naš, kada, naš, bude raznih stvari, naš, ljudi uopšte, naš, nisu svesni koliko je tebi to bitno. Da. I onda je samo tako malo je trulo. Olako te ovo sva. I sad dolazimo do onog čuvenog pitanja, znači omiljenog reperskog, hip-hoperskog, plesačkog, znači nastupati za ovo, da kažeš, narodnjačku, zabavnu, estradnu industriju. Da ili ne? I zašto ne? Pa što se mene tiče, ne. Da. Ja nisam se nikad našao
da sam nastupao za bilo kakve ovaj, narodnjačke spotove ili bilo kakve naše nastupe i sve to. Ovaj, nemam posebno šta da kažem, zato što prosto možda ljudi koji to rade nisu možda upoznati s ovim stvarima kojim ja sam, neke stvari koje sam ja video i doživeo, naš, od kad sam kretao, naš, oko mene je stvarno bio hip hop, naš, nije bila Dragana Mirković, naš, da, jako je, naš, to čudno, zato što, naš, ostane ti to u tebi, razumeš, naš, ostane ti taj moment, pogotovo, mislim, od malih nogu već ti osjetiš na koji tebe način sve to vuče, ja čim sam čuo stranu muziku, naš, ne pričam o Wu-Tangu i to sad, da. To je već bio, na, ako me to, znači da je to to, razumeš, razumeš, ako me to radi, to idemo do kraja. Da. I ovaj, ali prosto, naš, opet kažem, ljudi to izaberu i to vole da rade, naš, i komercijalno, i narodno, i ovako, i onako, ja ne preferiram prosto, ali iskreno, kao, ako hoćeš da zaradiš i da ovaj, da te neko vidi sa te neke estradne strane kod nas, totalno 100%, znaš, treba to da uradiš. Kod seke u spot i čao. I to razumeš. Recept za uspeh. Mm. Je sad, ono što isto ljudi mislim da zaboravljaju u ovome, ovaj, u svemu vezano za ples, to je da najčešće ono, izbegnu tu, da kažem, tu prepreku da je ples zapravo fizička forma. Da, to nije samo izađeš i, znaš, kao džuskaš, nego to zapravo zahtjeva jedan ozbiljan trening. Pa da, zapravo tu snage mnogo treba, razumiješ, to, ja, zato kažem, jako puno može biti gde se ljudi samo, znaš, zbune, to je ceo taj moment, zato uvijek pokušavamo kroz ove događaje da pokažemo da ljudima da to nije samo tako neko vrtenje na glavi, znaš, da ljudi stvarno provode sate i sate u tim salama, rade sklekove, trbušnjake, idu teretane da bi izvodili neke stvari, da bi bolji korak bio, da bi razne, znaš, ples je takav da je jako otvoren za sve i prosto, znaš, ljudi, em što fizički rade, em što i psihički se spremaju, znaš, ta trema nije ništa manja nego kao kad igraš, ne znam, fudbalsku utakmicu, basketbol, znači ništa manja, neka čak i veća, jer kao ples je u pitanju, jer je specifična tema, znaš, nije, znaš, nekako, baš zbog toga je onda malo drugačije se na sve to gleda, i plesači su samim tim drugačiji, malo ih bude, ovaj, malo ih, znaš, trema je, zato što kao džuskanje, svi znaju šta je džuskanje preko celog sveta, kao, ako neko ide se takmiči u tome, znaš, ili je jako dobro i neću to da radim, ili je jako dobro i hoću to da radim. Jasno. E sad, smatraš da bi, pošto generalno ovde ples kao, jeli, kao forme, mislim čak i ovi neki, da kažeš, klasični, koji su kao što ti kažeš priznani, ne znam ja šta, priznati, pardon, ovo, jel, smatraš da bi negde tu kroz obrazovanje, pa makar bilo i neformalno, ono, trebalo malo tu da se pogura u škole, znaš, kao, izvolite, jer ti kao, ne znam, roditelj, sutra možeš samo da čuješ od svog deteta i meni si ide na ples i onda ga ti upišeš. Ali u suštini to je jedna aktivnost koja pre svega pokreće tvoje dete fizički, ali tako i kreativno. Jeste. Znaš, to dete jako, uči jako, da... Jako je vezano sa bukvalno igranjem napolju. Znači, fizički aktivno, znači igranje i džuskanje je bukvalno jedna te ista i stvar. Gde ti zapravo se igraš dok plešeš. Taj moment prihvaćanja jedni drugih, zapravo takvi kak jesu, jer su oni tim, oni moraju da razmišljaju kao tim, jer oni neće moći da izvedu to što žele ako nisu tim, i pogotovo što su mešani dečaci i devojčice. Da. To je isto jedna jako ovaj, pipljiva tema, da baš zbog toga što treba da uvedu da ples da bude normalan, je da bude normalan i za dečake i za devojčice, zato što je jako puno muškaraca se usuđuju kao homoseksualci zato što plešu. Zato što da. A ja ću ono uvek reći, kao kad sam ja počinjao, ja nisam imao nikakav problem što je 15 devojaka bilo oko mene, ja bio sam. Da, mislim, kao, znaš, jako je to malo, ovaj, jel, čudno.
Jasno, jasno, razumijem. E sad, koliko je težak fizički ovako? Mislim, ljudi nemaju predstavu. Ja sam bio to što kažeš, ono, na par vaših treninga vidimo, Glinđa i tamo radi, ono, da, da. Izbivo je slakove, razumiješ, sam znaju. Pazi, ovaj, stvarno, mi budemo gola voda. Znaš, kad ono si ceo prespučeš, čarape, gaće, sve, uvek je mnogo veća kondicija kod nas nego što ćemo stvarno raditi. Uvek su sklekovi, zgibovi, sve te, ta snaga je uglavnom za kraj, ajde da kažemo tako. I prosto, sam taj kardio, to je bukvalno jedan veliki kardio, razumeš, ono gde ti si stalno pod tempom, ovaj, nema boljeg zapravo ono izbačaja, jel, svega što držiš u sebi nego taj kardio, jel, još kad je na muziku i plešeš i ljuska, što baš te onako ispunjava te, ovaj, mnogo, ali jako zahtevno, ovaj, zato što kao stvarno na kraju krajeva možda padneš, onako, možda ti se sloši, možda te ponese energija, te ponese sve, ali na kraju dana dosta ljudi dođe i kad vidi, kad proba, kad se malo povata s nogama, kao, au, ljudi, pa nije vama lako. Pa rekao, koliko je teško muškarcu ili ne znam, dečaku, ono, ili ne, baš onom mladom liku, da stupi u to sferu? Upravo postoje te predrasude, znaš, kao ples, pa to je, znaš, kao devojčice, žene, devojke, to je njihova stvar. I generalno, ti kad doješ u grad, ono, sve su češće scene, ono, pet riba, lomi, džuska i pet likova, znaš, kao, klima glavo. E sad, koliko uopšte teško prevazići, znaš, taj uopšte korak, a naročito u tim dečijim godinama, da, ono, deca jedva čekaju da te dohvate za bilo šta. Apsolutno. Koliko uopšte teško, znaš, odlučiti se za taj korak, da kažeš, e, ja idem s 15 devojčica, ja džuskam, vi trenirate judo i gađate se kamenjem, a ja idem, znaš, s devojčicama da skačem. Pa, to je, ja, baš je, ono, katastrofalno je, kad si pogotovo u tim jako mladim godinama, ja nisam imao baš toliko malo godina, ali ono, svašta se načuje, svašta čuješ, pogotovo isto srednja škola, ono, svašta se načuje, razumeš, tako ljudi tako prave neke, kao, jel ti to ovako, kao, razumeš, tamo i tako te neke, znaš, fore, no, klinci smo, jebi ga, to je prosto tako. Ma jasno. Ovaj, i meni je bilo teško zato što je meni rođeni ćale rekao da ću biti gej, razume, znaš, tako da, znaš, bilo kao, wow, brate, mili, znaš, vršnjaci nisu provikao, da, znaš, i da, i generalno je bilo sve to vreme teško zato što ništa, ovaj, ništa od te podrške, baš zato što sam, što je ples, sam, što, znaš, šta ću ja tu među tim devojčicama, da je ovo, da, ono, ali prosto meni je ta, ja sam znao šta ja hoću, ja nisam čak ni video te devojčice, ono, kao, ja sam samo teo da plešem, to je ono bilo glavna stvar, razumeš, samo teo da plešem, i mogu reći da samim tim moje samopouzdanje kroz godine samo raslo i raslo i raslo i raslo, zato što, buraz, džuskati pred ljudima Dosta treba, znaš, da, baš treba, znaš, onda da mu ga daš, da ono, da samo pokreneš se. Da, pa ja mogu to kad popijem ovako. Pa da, pa da, to jeste, znaš, svi mogu kad popiju, generalno, ili kad bilo šta, ali, ovaj, nekako, baš ti pomogne, ne, da uradiš neke druge stvari sa onim momentom, ja ovo mogu da uradim. Da. Znaš, kao, mogu sigurno. Znači, kao, pretrpeo sam i ćale te vršnjake, kao, ovo je... I ono, znači, ne, ovo je ništa. Znači, da. Idemo dalje. jasno. Mm. I sad, pošto i treniraš, koliko je teško, znači, kroz neko tvoje iskustvo, koliko je teško prodrmati muškarce? Je li teže nego žene? Znači, žene to vole, čini mi se. Da, ajde, ne ulazim u stereotipe, pa, ali ono je nekako lakše ide. Znači, nije sramota, toliko. A kad ti dođe lik neki, a sigurno su ti dolazili likovi, ono... tu i tamo negde naših godina, i onda, znaš, kao, kako s njim? Pa, i nije baš tako, mogu ti reći, ovaj, sa ženama dosta treba delikatnije to, i dosta vremena zapravo, viš, nešto bi bilo čudno je, jer ih je više, jel, i kao, nema tu šta,
Kao, a opet s druge strane, muškarcima kad pogledaš malo i lakše, jer što pokažu se malo, znaš, mislim, realno imaš da. Taj moment da je kao, hoćeš i da se pokažeš, plešeš, znaš, ne ustrašiš si tu devojčice, to ono, pogotovo u tim nekim tinejdžerskim godinama ili tako nešto. Ovaj, ali kao, prosto ima i devojaka koji se, znaš, ono kao, wow. Upale se, ono, wow, razumiješ, da. Ono to, ali definitivno, kao kroz neko moje iskustvo da su, ovaj, kao kroz moje neke učenike, da su muški malo brže i malo opuštenije samo to da. Shvatili, znaš, neke stvari i da, ovaj, mi je drago da su uticali dobro jedni na druge, da, znaš, sad to već malo postaje opuštenije dosta. Kao ona priča, ono, muškarci su najbolji kuvari, ispade da su bolji plesači. Da, ispade, ono. da, znaš, ali prosto, ovaj, znaš, nekako, nije im lako, ali opet mislim da nekako malo i taj ego neće da ti dozvoli, razumeš da ti sad to kao, znaš, kao, ne, naravno, znaš, kao, ajmo, razumeš, kao. Jasno. E, sad ovako, jedno ono stereotipno pitanje mora, jeli, ne bi bila dobra spika da nije tako. E, naravno. Kažu, sad, postoji bajka negde u nekom svetu, čak mi skoro par drugara tako rekla, znaš, kao, da li je istina da žene padaju na muškarce koju znaju da plešu? Znači, to je živa istina, znači, kaži mi, da, razoruženje. Aj, ja, vidi, ogromna istina. Znači, ne mogu ništa drugo da kažem nego istina. Prosto nešto ima u tome, jel? Nešto vide što mi ne vidimo. I ja mislim da ima i prosto opet te veze s tim samopouzdanjem, opet što, znaš, ono, kao i pogotovo što žene mnogo više poštuju muškarce i žene koji plešu nego muškarci. Znaš, muškarci mnogo koji ne plešu su malo čudni, da, malo su, znaš, defanzivni što se toga tiče. Ovaj, zbog, jel, svega što je zapravo i stavljeno u glavu kroz sve što gledaš, da, misli se, naravno, ono, to. Ali da, definitivno, znaš, ono, da uvijek vidi kako ti, ovaj, vladaš plesnim podijumom, znaš, dobija taj neki, verovatno, moment da on kao, ovaj, siguran u sebe, čvrst. Ovaj se ne stidi. Znaš, ovaj je nekako, mislim da im i budiš iskreniji moment sebi i svojih emocija. Da kažem tako, znaš, da se ne bojiš možda ni da kažeš da si sutra tužan, ono, kao, razumiješ, da, si kao plesač, kao ti si dobar, moraš da imaš kao, jel, neku dušu da bi plesao, razumiješ. Kao, pa čim, znaš, kao čim ima kreativni moment, onda je lik, znaš, i emotivan. I emotivan, da. Osjeća to, znaš. Jer često se desi, znaš, ono, prolazim, imaš, ono, po gradu se dešavaju ove noći, ono, ne znam, šta je to, bolero, salsa i svega, da. E, to. I onda kad god prolazim, znaš, ono, vidiš te parove kako se spajaju, razumeš, svi džuskaju, ono, par drugara je bilo ispuz, ono, kao, au, vrati, kao, moramo ići na ovo, znaš, kao, brate, ovdje samo dođeš i kao, znaš, kreneš. Da. Ba, to nije baš samo nije. Dođeš. Da, treba malo, znaš, i znanja od svega, ne samo da dođeš. Da, da, kao moraš i da naučiš. Moraš da malo i da naučiš. I nemoj, da. Kao nemoj zgaziti, molim. Da, znaš, da. Kao, ima i ona nogu, znaš, kao, hvala ti. Evo, ovaj, da se doteknemo malo i DJ-inga. Ovaj, vrtiš dugo već, prisutan si, imao si, jeli, nastupo si na Exitu, baš ova zadnja godina mogu reći da si baš bio, ono, uspešan što se tiče te karijere. Nekako kontam da ide zajedno jedno s drugim. Ovaj, kaži mi, kako ti se čini clubbing scena u Novom Sadu? Clubbing scena u Novom Sadu... Možemo i dalje i o Srbiji, ako si volim. Ne, skroz okej, ovaj, pa... definitivno dosta istih žurki vidim po gradu već dosta dugo. Neki koncept koji je nekako zasiguran već neko vreme i prosto... Mislim da haos nikad neće umreti. Mislim da će haos živeti vekovima, bukvalno to. Da. Ovaj, nekako se nadam i za funk, kao i za disco, da će isto, pošto vidim da i dalje su tu naš neki momenti. Kriza srednje godine. Da, vidim da ljudi dalje ih ono što radi. Trudje se da ostanu da, radi. Da, ali generalno nekako mi je sve to postalo onako malo presipanje samo istog
iste priče u drugu čašu, da kažem. U drugi vikend. Jako, da, jako retko, ovaj, da vidim nešto novo što me, znaš, tačno iznenadi. Ovaj, da mogu sad da kažem kao, wow, ovo sad ističe nešto od ovog drugog ili od ovog trećeg, ili četvrtog, da kaže, jako puno istih žurki svega vidim sa različitim imenima. Da, da, da. Znaš, i ovaj, ništa protiv, ništa sve, samo kažem da smo nekako ostali na nekim pesmama i na nekim, na nekoj sigurici koja kruži već decenijama. Da, prodaje se jedno. Prodaje se i prosto to pije vodu i očigledno da i dalje pije vodu, pošto i deca 2005-o znaju pesme koje smo mi slušali kao da, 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 da. I divljaju kao da su oni doživeli isti taj rast i sve to. Ja. Tako da, znaš, čudno je, ili je sve u mračno, ili je sve u neki, jel da kažemo, taj disco neki, da, van, razumiješ, ili smo jako mračni, ili smo jako get down on da, it, da, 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 bukvalno. Ja sad, to što si spomenuo za muziku, ali ti se čini nekako, jesam to samo ja, da je ta neka muzika koja se pravila pre, da je malo više nekako duše imala, da se danas u ovom nekom kapitalističkom duhu ono prave pesme samo za prodaju, znaš, ono, ne znam, ono, primjer radi sad ti ilustrujem, ako je pre 5 godina Get Lucky bio hit nad hitovima koji ono ti izbijaju kad otvoriš frižider, sad nema nigde, ja nigde nisam čuo tu pesmu 3 godine, hvala Bogu, da. Znači, jer ono, sav onaj maltret sam preživeo, ali recimo Toto Afrika čujem i dan danas. Da, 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 pa ima sigurno nešto u tome, ovaj, u toj nekoj duši, u nečemu što je nekad vladalo. Ja mislim da je prosto taj moment što je, su ljudi sami ti koji su napravili to time tako da bude. Da. Znaš, nekako više mislim da, znaš, sve je to super, ali, znaš, i ljudi tad nisu imali toliko hitova, toliko ovoga, toliko onoga, znaš, nekad ti čuješ nešto tako novo u to vreme, samo si mogu čuješ na radiju, na tako da kupiš ploč, tako neke stvari koje su mnogo više ljudi je priželjkivalo, htelo da vidi, da ode, da ovo. Sad, ne, znaš, ni, neće toliko, znaš, uopšte neću da kažem da je to, da je danas lošija muzika nego pre, znači ima i danas jako dobra, znači muzike, razumeš, sve, apsolutno, ovaj, ne kažem samo da se brzo troši. Da, da, jako je brza muzika, jako da, to sve, znaš, na frku i idemo na frku i idemo, ali ovaj, definitivno mislim da su ljudi bili ti, da je možda je duša u ljudima bila veća pre i da je nekako bio samo drugačiji vibe, da ljudi su nekako i sve to što su davali te titule ljudima, njima nije smetalo što oni nemaju titulu. Danas nekako svi ljudi mi deluju kao da imaju neke titule, da ljudi koji su u publici imaju neku svoju titulu koja ne znam odakle, znaš. Influencer. Da, da, jako, jako se to sve, znaš, pomešalo, ko je tu slavan, ko nije, sad je svaka četvrta osoba, no, znaš, nešto slavna, znaš, da, neku titulu svoju ima. Jasno, jasno. Tako da, ma, sve što se kaže, ovaj, više izvođača nego publike. Pa da, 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 apsolutno. Čuvena teorema. Ovaj, jel, ovako, jel, nastupaš, imaš gaže po klubovima i tome slično, jel ti se čini da onako polako nestaju sve, svi ti vidovi tih alternativnih žurki, da sve više se kura o band pevačica i domaća industrija? Pa ili da, to što kažeš, ono, neki haos ćemo pustiti, neki džipaju celu noć. Pa da, da, to može malo i da se ono pomeša i sa tim plesnim momentom, jer isto, znaš, on tebi dođe i kao ti tu vrtiš nešto, znaš, isto kao ti tu plešeš, razumeš, nešto, znaš, isto je ta neka, isto je taj neki, ono, da kažemo, ista podela, ista priča zapravo, da je generalno sve nekako idu na tu siguricu ljudi, znaš, da, ja gledam milion klubova, milion ovih onih koji idu jednim te istim stalno. Jer je to, to je to. Nema rizika. Je to, da. Čak i ljudi koji, jel, su pokušali nešto i videli da ne ide i samo, znaš, idemo dalje. Samo dovedi pa. Znaš, jako je teško da ti održavaš nešto i da nešto praviš, a da nije, jel, nešto narodno i nešto, da, nešto što ti znaš da će to sigurno proći. Ja ne kažem, ja sam puštao takvu muziku
ljudi su se jako dobro proveli, ali ja znam da će se jako dobro provesti da. I ja znam da će doći 900 ljudi i sve to znam, ali kao prosto opet ćirilica pobeđuje u svakom da. Stilu ovde, zato što ja sam to testirao više puta, da na svoje nekoj žurci da puštam stranu muziku, stranu i onda tako roknem cobi leto, je, razumeš? Da, da. I masa oči kroz terasu da skoči. Znaš, i to je to. Znači, ja znači, pustit ću bilo koju drugu pesmu, znači, to je opet neku jaku da je dobra, da, i opet će oni da izdivljaju. Da. Ali cobi leto je. Ili bilo šta, da je bilo šta, da je bio rasta, da je, šta god da je bilo u tom trenutku, gorelo bi. Jasno, jasno. To razumem skroz, ono, ali nekako mi se čini da, ono, da, ne znam, pre 3, 4, 5 godina, bilo je malo više, ono, alternativnih mesta, da ti zapravo možeš da ode, da nisu sad ni, ono, mrtva alternativa, on, znaš, ono, u neku skroz levu krajnost, nego, ne znam, imao si Cake Beats, imao si, znaš, tu vašu priču, vaše žurke, a nešto mi se čini, znaš, da se sve polako gasi, znači da sve ide, znaš, ono, samo ne pružaj otpor. Jeste, jeste, definitivno, ovaj, zato što to je to što kažem, sad su svi DJ-evi, sad su svi organizatori, sad su svi, nekad to nisi mogao, nisi da. Mogao tek tako, znaš, ono, kao, da samo uletiš u celu tu priču, razumeš, baš si trebao, znaš, da imaš nešto iza sebe i sve to kaže, a danas svaki klinec, svaki čovek koji ima neki nešto, da. Dođe, uđe unutra, ćao, ja imam, ja... Posao je. Znaš, ja nekad dobro. To kažem, jako ljudi mešaju taj moment da li su uradili nešto ili su dobili gažu. Da. Znaš, to je jako isto, znaš, zato što kažem, danas svi mogu da dobiju gažu. Svi, znaš, očigledno je, pošto vidim da malo pa vamo, pa tamo, pa ovo, pa nešto novo što se otvori, nikad vide, opet vrti taj neko koga znam ili nešto. Tako da očigledno više to nije tako strašno, znaš, nije ono kao daj mi menadžer, daj ovo, daj ono, to nego kao da možeš sa šefom Šanka da, da. Kao da ono ugovoriš nešto, mislim, znaš, to ja. Je tako i vreme sad, zato što je, svima treba, jel, sad i para i nečega i da se dovode ljudi i sve mi je to jasno, ali definitivno da je, ono, zato kažem, imao si Cake i to je to. Da. Šta je. Si imao još? Nisi imao još i kolač i ice cream i ovo i da, ono da. I 15 još slatkiša na kojim je samo, znaš, a sad ima jako puno toga, znaš, jako puno istih žurki koji, kažem, samo drugačije se zovu. Da, ali sve ne, sad jesi imao scene da ti ono, s gazdama, ne znamo svi kako ide to, da ti dođu i kao, znaš, ti napraviš nešto novo i onda batica dođe i kaže, e, pa to, ne, nemoj mi to, znaš, kao, ja ovo. Da, naravno, dešavalo se više puta. Dešavalo se više puta da je, ovaj, napraviš im pare i ne žele to. Dešavalo se, znaš, dešavalo se više puta da kažem ti, znači super je, znaš, čak ti i oni kažu, ono, e, produži kao, ne znam, znaš, bilo šta, ali kontaš, ne, neću ovo. Što? Samo neću. Da. Nikakav, znaš, sad neki da ti kažu neki sad pravi razlog ili sad to, ali neću. Tako da, stativa. Da, definitivno. Ovaj, pošto si sarađivao si dosta ovde i sa ovaj, reperima sa Balkana i bio si ovaj, na Exitu, sad si ovaj, bio umešan u organizaciju jednog stage-a i sad kaži mi, kako tek tu imaš iskustvo? Uff, tu je... to je... Exit je bio baš jedna turbulentna avantura, ovaj, bukvalno kad smo ušli kao, jel, u celu tu priču, ovaj, mislio sam da znam od prilike šta me čeka, znao sam nešto, ali s druge strane opet nisam znao ništa šta me čeka. Da. Ovaj, cijela generalna scena je, jako su mi podeljena zapravo mišljenja, kao za neke ljude stvarno svaka čast na svemu, za neke ljude i ne mogu baš tako da kažem. Znaš, da. Za neke ljude prosto
nešto im se desilo u cijelom tom procesu svega, gde ovaj su samo nešto što ja mislim da ne bi trebalo. Sad ne znam da li je to dobro za show biznis, za ovo, za ono, to je kao pa su oni u nekoj ulozi, šta god. Ali meni, ovaj, meni lično su oni onako, neki su mi jako dobri, nikad nisu izgubili to neko, to neku ljubav za to što rade, zapravo čega, zašto su te uopšte počeli da, da rapujete, da radite sve to. Neki ljudi se tačno vidi da su to, da su teli to baš zbog te slave, baš zbog svega toga što to nešto nosi. Zbog hajpa. Da, zbog nekog hajpa, ali ovaj, opet s druge strane, mi sad kad pričamo o nekome ko je poznat, znaš, meni je poznat Kanye West. Da. Znaš, meni je poznat Tyler, the Creator, znaš, meni, znaš, naši ljudi jesu oni poznati, ovde su poznati, znaš, sve to stoji, ali kao, ko je zapravo ono poznat, znaš, da kažeš, kao, ko je influence na svijet, razumeš, i tako, tako da to kažem, ljudi su malo, malo to, ali pre svega jedno jako lepo iskustvo. Lepo je ono malo i popričati sa tako artistima koji su, jel, nešto uradili, uspeli da dođu do nekih ono dobrih stvari, do nekih fan baze, do da izražavaju svoje umetnosti, ali da ostali slušaju, tako da ono što sam i naučio, mogu reći, ovaj, da. To, ali generalno i imam i dobrih i loših, jel, momenata. Iskustva. Da, sigurno. Neko je postao malo i prenabilj. Da, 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 da. I sad ovako, dakle, za kraj da te pitam, kad sabereš ono, očigledno ti, znaš, voliš to što radiš i ostaćeš u tim vodama, ali šta bi ti sad ono savjetovao nekom ko će da se baci u hip hop vode, u ples, u DJing, u ovo ono, kako bi ti, znaš, njim, šta bi im rekao ono, na prvu loptu, onako iskreno? Šta bi im rekao? Kao, nemojte. Da, da, sve samo ne ovo. Da. Ne, iskreno, ovaj bi rekao srećno. Srećno, i onako najgori taj kliše, ono, nemoj nikada odustati. Da. Iz generalno šta god da radiš, kao moja najveća pouka za sve, to je stvarno, to je jedno, nemoj nikada odustati, jer prosto nemaš šta ni da izgubiš. Znaš, sledeći dan si opet sve bliži svemu tome, ali nikad nemoj zaboraviti da zašto si počeo, uvek možeš da naučiš još, da. I nikad nemoj dozvoliti masi da ti kažu šta možeš i šta ne možeš da radiš. Sam svoj gazda, sam svoje u glavi. Ako neko vidi tvoju viziju s tobom, još bolje, imat ćeš nekim da pričaš sve to, razumeš. Ali generalno ono, od ljudi nemaš ništa. Samo od sebe, znaš. Budi umetnik do kraja, što se kaže. Da, da, da. Ništa, ja bi samo eto za kraj da ti se zahvalim što si nam bio gost. Hvala tebi puno. Onda ćemo sačekati iznenađenja za PSB, znači nećemo puno davati, naravno ljudima preporučujemo ovaj, da vas zaprate da, ili na Instagramu ili ovako sve što radite i naravno da se subscribeujete na naš kanal, ostavite 10 komentara, 50.000 lajkova, pošaljete rodbini svima koje znate i još jednom Fitch, hvala na gostovanju. I ako baš želite da vidite kako je 17. decembra na Spensu, imamo gosti iz Japana koji dolaze i radimo događaj jedan, tako da Japan. Vidimo se.